učestvujete na samitu Evropske političke zajednice. Šta očekujete od tog samita i koje će glavne teme biti u fokusu? U njima će da bude Ukrajina glavna tema, logično. Dolazi i Zelenski. Da se pokažu još jednom kako nikad neće da popuste, da pokažu jedinstvo. Neki ćemo da ćutimo, gledamo dok to sve tako ide i sve u redu. I da čekamo da ima li ima još neka vest i tako. Tako to ide. U svakom slučaju biće važnih bilateralnih sastanaka. Sasvim sigurno sa predsjednikom Francuske Macronom, sa predsjednikom holandske vlade Skofom, sa mnogim drugima. I sa Britancima i Švajcarcima, ali verujem i sa nekima iz regiona, tako da... E sad ostaje se, postoje se pitanje samo kad ćemo morati da krenemo nazad. Ne bih li sačekao kancelara Šolca u Beogradu te večeri, da bismo u petak ujutru već od 7.30 imali sastanke i da pokažemo šta je to na čemu smo radili i kakvu budućnost vidimo i Srbije i u Evropi i po pojedinim specifičnim pitanjima. A šta očekujete od te velike posete nemačkog kancelara Olafa Šolca u petak našoj zemlji i koje su teme, koje će teme biti u fokusu? Razgovarat ćemo, imat ćemo prvo dug bilateralni sastanak u četiri oka. Razgovarat ćemo i o evropskom putu Srbije, o svim našim političkim odnosima, dakle vezane i za Kosovo i Metohiju, za stanje u regionu, ali i za razvoj naše ekonomije i kroz agendu rasta i reformski plan i pridruživanjem jedinstvenom evropskom tržištu, ali istovremeno ćemo i razgovarati o onome što je tema tog dana. Dolazi i potpredsednik Evropske komisije Mara Ševčović. Doće predstavnici Evropske banke, ne predstavnici, već predsednice Evropske banke za obnovu i razvoj. Doće predstavnici KfW-a, Italijanske razvojne banke. Doće ono što je iznenađenje i ljudi, šef, glavni šef Mercedes-Benza. Tako da očekujemo razgovore s jedne strane potpisivanje memoranduma o razumevanju oko mineralnih sirovina vezanih za jedan opšti generalni okvir, to je što će potpisati Ministarstvo rudarstva i energetike zajedno sa Evropskom unijom, odnosno Marošem Ševčevićem. I ono što je za nas važno, to je sve ove institucije koje sam vam pomenuo, zajedno sa predstavnicima naše vlade, da se potpiše zajednička želja o jednom sveukupnom vrednostnom lancu koji bi trebalo u Srbiji da se formira, dakle, od litijuma, litijumskih baterija, privlačenja dodatnih investitora do električnih automobila, gde očekujemo njihovu pomoć za proizvodnju da dođe u Srbiju, što bi značilo ogroman skok, kvantni skok Srbije unapred, mnogo više novca, mnogo više bogatstva za naše građane i verujem da ćemo to uspeti sad. Za sve ove priče, to kao sad se potpisuje kopanje, ne potpisuje se sad kopanje, to što ste trebalo se potpiše, vi ste već odavno potpisali i 2001. i 2004. i 2006. i u februaru 2012. pre nego što ste izgubili vlast. Mi sada razgovaramo o tome kako da od Srbije napravimo mnogo brže nego što bi to inače bilo moguće izuzetno mesto za život, kako da ostvarimo prednost u odnosu na sve druge i brinemo o tome. To je ono što je važno. I hoću samo ljudima da kažem koji mi veruju, mene nisam tu da objašnjam onima kojima ne možete da objasnite, jer podsjetit ću vas, oni su i protiv gondole, i protiv fontane na Slavi, i protiv Beograda na vodi, i protiv brze pruge do Novog Sada, i protiv brze pruge do Niša, i protiv autoputeva. Uvek su protiv apsolutno svega, nikada ni za šta nisu. Tako da takvim ljudima nikada ništa ne možete ni da objašnjavate. Ja ovo govorim zbog građana koji žele da čuju, koji vole svoju Srbiju i koji razmišljaju o nečemu. Dakle, ja postavljam pitanje ljudima, šta mislite, zašto bi mi to bilo potrebno? Što bih ulazio u sve to? Zbog čega? Zato što mi je to potrebno za neke izbore. Dva puta sam pobedio, neće se to skoro ponoviti u Srbiji. Skoro se u Srbiji neće ponoviti da neko pobedi dva puta za redom u prvom izbornom krugu. Gotovo nemoguće. I to tako ubedljivo, ne 50, nešto, već 59-60% od važećih glasova i tako dalje. Sada bi to bilo još ubedljivije. Što je meni ovo potrebno? A što mi je bilo potrebno smanjujem plate i penzije? Što mi je bilo potrebno se suprotstavljam svima u Beogradu koji su bili protiv Beograda na vodi? A sad su svi za. Tad je bilo 27% za, sad je 79% za. I sad se postavlja pitanje što ovo radim. Pa zašto narod ne bira političare da bi donosili odluke koje se svima sviđaju?
već da donose odluke u dugoročnom interesu naroda. Zato to radim. Zato se za to borim. Zato to želim. Zato što znam šta je to što bi nama moglo donese. Naravno, pod uslovom da obezbedimo punu zaštitu životne sredine, da ljudi mogu normalno da dišu, normalnu vodu da piju i normalno da žive na svojim ognjištima. E, to je suština i za to ćemo se borimo. Dalek je to proces i dugo, dugo, dugo još ima, još 4 godine ima do svega toga dok to ne uradimo. Ali za to moramo da se borimo. Moramo da se borimo za to da što je veći deo procentualno sirovine ostane u našoj zemlji. Rekao sam i našim prijateljima na zapadu, šta god ljudi prijateljima, partnerima na zapadu, rekao sam, može mali deo da ide u sirovini, a sve ostalo morate iz Srbije da uvozite baterije. Mi ćemo se snaći, koje, hoćete francuski ACC, super, razgovarali smo već s njima, hoćete ove, hoćete one, pošaljite ih u Srbiju, hoćete Korejce, hoćete Kineze, hoćete koga god hoćete. Ali moraju da budu baterije proizvedene u Srbiji bar za 85, 6, 7, 8%. Dakle, od sirovine, pa bateriju tu da izvozite ako hoćete. A kad mi imamo bateriju, onda nam je to više od 55% vrednosti proizvedenog automobila, onda će svi hteti da dođu u Srbiju da proizvode automobila. Jer tad nema dodatne carine, one čuvene PEM konvencije za izvoz na tržište Evropske unije. Tako da je to jedan veliki zamajac razvoja, veliki zamajac napretka, to nam omogućava veće plate i penzije, ukoliko u tome budemo uspeli. Dragan Đilas kaže da prethodna vlast nije dala dozvolu za eksploataciju litijuma i da je Srpska napredna stranka... To ja nisam... Da je Srpska napredna stranka, izvinite. Razorila državu. Mi smo razorili državu. Što plata više nije 329 evra, već je 830 evra. Razorili smo državu što 11 godina gotovo nije promenjen kurs, ne 11, 12 godina, nije menjan kurs dinara u odnosu prema evru, dolaru i svakom drugoj čvrstoj valuti, velikoj valuti. A tada se menjalo od 75 do 117 u roku od 2 godine. Razorili smo zemlju zato što smo ubedljivo zemlje sa najvećim privučenim investicijama. Razorili smo zemlju što imamo u broju automobila 50% više automobila nego 2012. u vrednosti. Ja sam pogrešio, rekavši pre neki dan 70%, ne nego 120% više. Razorili smo zemlju zato što su nam penzije danas gotovo dvostruko veće nego što su bile tada. I to ne u dinarima, već u evrima. Razorili smo zemlju zato što smo izgradili autoputeva kao u Titovo vreme. Zato što naša deca mogu da znaju šta je voz, makar iz Beograda i Novog Sada, uskoro će iz Niša i Juga Srbije to da znaju, a nisu znali u njihovo vreme to. Razorili smo zemlju što smo popravili sve njihove pljačkaške privatizacije, što smo platili od Niša do Kraljeva ono što ljudima nisu isplaćene plate 2005. 2006. 2007. Rio Tinto u Srbiju 2001. godine su doveli oni. 2004. prve zakonske odluke i podzakonske akte donose. 2006. oni menjaju zakon o rudarstvu u kojem vam kažu, dakle to možete sve ste dobili to od Ane Brnabić, u kojem kažu nije više, mi smo do tada imali, vi imate istražna prava, da istražujete ima li litijuma, nema li litijuma. Kad se ide u eksploataciju, vi radite tendersku, aukcijsku proceduru po kojem gledate ko će više da vam ponudi novca da u to uđe. E, tada je rečeno nema više aukcije, nema tendera, nema javnih nabavki po ovom milionom zakonu, već onaj ko provodi istražna prava, taj radi i eksploataciju. A 2012. pre nego što su izgubili vlast u februaru, žurilo im se negde, neko je uzeo pare, masne neke, žurilo im se da kažu da uvedu u strateške dokumente o razvoju rudarstva u našoj zemlji, ne priču o litijumu, što bi bilo u redu, gde kažu da je litijum ogromna šansa Srbije, sve to u redu. Nego uvode Rio Sava Exploration, fabriku registrovanu u Srbiji, uvode i kažu jedna od najboljih kompanija na svetu. A nije još počelo se kopa, niko nije dao dozvolu za kopanje. Osim što ste jasno stavili do znanja ko će da provodi eksploataciju. Da im vi oduzmete to pravo sada. Pitanje je da li bismo sa 2 ili 3 milijarde morali da prođemo na arbitraži. Ko će to da plati? Đilas od svojih 619 miliona ili ko? Država Srbija to ne može sebi da priušti. Ali samo hoću da vam kažem kako to izgleda i kako to sve ide. Ljudima koji žive u Loznici, pošto znam ja da ove političari iz Beograda baš briga. Jedan vam se javi s ovog mora, drugi s onog mora, treći planira prek sutra da ide na more, a četvrti na okean. A jedan onaj najdalji okean, gde je ono brčkanje s kornjačama i tako dalje. Dakle, baš njih briga za naš narod u Loznici na zapadu Srbije. Mene briga. I zato ću ja da vodim računa o tom narodu i da gledam
šta je tačno to što narod može da dobije tamo, šta su stvari koje može da izgubi, da razgovaram sa ljudima i da slušam i psovke i povike i da gledam da uradim ono što je najbolje moguće za Srbiju. I ništa više od toga. Samo napred. Nove uredbe o projektu Jadar, ekološki aktivisti prete pobunom na ulici i kažu da će zakone koje štite prirodu morati da brane na ulici. Demokratsko pravo. Dok ne diraju nikoga, dok ne maltretiraju ljude, sve u redu. A sve ovo ostalo im neće biti dozvoljeno. To dok stoje, sede, viču, urlaju, šta god hoćete, sve okej. Kad počnu da maltretiraju, tuku nekoga, to je kraj i to je to. Tako da, to je demokratija, to je prirodno. I ni, nećemo biti ni blizu brutalni kao oni u Evropi, da ih bijemo i maltretiramo zato što su zauzeli negde nešto ili ne znam šta, majok. Mi smo tu vrlo tolerantni, vodit ćemo računa, čuvat ćemo ih kao mala voda na dlanu, da ne brinu uopšte. A to ako mislite da ćete da zauzimate vlast i da menjate volju naroda tako što se vama sviđa jer ste vi odlučili da to preuzimate motkama, hiljaditi put ponavljam, a ja već prođe 12 godina, proći još mnogo godina, tako nešto se neće dogoditi. Predsjednica danima nije radila klima, nisu radili klima zapravo u porodilištu Narodni front. Danas je iz te ustanove saopšteno da je država odlučila da to pitanje reši. Država je odlučila. Sramota me je da o tome govorim i svi građani koji su govorili o tome su potpuno u pravu. Ljudi hoće da znaju, pošto niko od prethodnika nikada nije uložio ništa u porodilišta, mi sada ćemo da gradimo novo porodilište u Nišu, ne da obnavljamo staro, i Narodnog fronta, a zatim i Višegradsko. I izgradnja Narodnog fronta sledeće godine počinje dok se završi kompletna projektna dokumentacija. Potpuno nova bolnica. Potpuno novo porodilište za sve naše majke da mogu, da mogu sa uživanjem da donose decu na svet i da se raduju boravku u porodilištu i tako dalje. Ovo je jedna velika sramota. Ja sam, čim sam video, pozvao Zlatibora Lončara. On mi je odgovorio, koji je vrlo agilan i vredan čovek, kaže, ali potrebno nam je za to mnogo vremena dok sve procedure oko javne nabavke za klime, pa dok se izvede izvođač i ovako onako. Rekao sam mu, pozovi majstore, kupite te klime, ne interesuju me procedure, napišite, ja sam kriv, ja sam rekao, završite u roku od dan, dva, tri i evo sada vidite, može. U subotu 100% će sve da radi, svaka prostorija će da ima klimu, a to sa procedurama nije nikakav problem, neka mene posle gone, važnije mi je da majke imaju klimu, da deca imaju klimu, da radnici, sestre imaju klimu, nego to da li će neka procedura da bude koja bi bila ispravna i divna da traje 6 meseci tamo, pa će se žali jedan ponudilac, pa drugi ponudilac, pa treći, pa je pitanje da li bi za 6 meseci u subotu popodne otiđite tamo ili nedelju ujutru da vidite rade li klime ili ne, i to je to. A sramota je da se to desi, a sramota je da se to desi i za one koji tamo upravljaju i da o tome ne govore ranije, ili ako su to već ukazivali ljudima, sramota je da neki to nisu ranije rešavali. Rešili smo. Milion takvih problema. Hoćete da vam pričam kako izgleda Kostolac B3? Hoćete da vam pričam kakve probleme imamo sa strujom? Što bih imao? Bezbroj problema sa strujom. Procurio B2 u Kostolcu. Bajna Bašta se podigne, pa opet nešto nije u redu. Pa opet vam fali na A2 i na A1 u tentu B3, najveća u tentu u Obrenovcu, zato što imamo ogromne probleme, nenormalnu potrošnju struje, mnogo veću nego što imamo za Svetog Nikolu, a uvijek vam je 18. na 19. decembar najveća potrošnja. Jer rudi već tamo oko nove godine pola, 10-15% ode u inostranstvo, na druga mesta i tako dalje, pa je niža potrošnja. Najveća je Svetog Nikolu, a ovo je sad prešlo Svetog Nikolu za 10 megawatt sati, koliko hoćete, dakle, bukvalno je to neizdrživo, ali evo izdržavamo. I sad gledamo šta ćemo da radimo, kad ćemo da uključimo Kostolac B3. Pa od 14 sistema na 2 sistema su protivpožarci zadovoljni. U okviru svakog sistema imate 17 podsistema. Pa dok svaki taj završite i umjesto da završe za mjesec dana, oni 2 meseca ne rade ništa jer se naši iz EPS-a s Kinezima nisu dogovorili. I sve vam to tako funkcioniše. I onda neko mora donese odluku šta ćemo s tim da radimo da bismo imali struje. Tako to ide svaki dan po svakom pitanju. Država nije igračka. Moram da vas pitam, televizija N1
Zvezdan je danas dobar deo svog programa posvetila tome da su oni, da se vodi kampanja protiv njih, da se vodi hajka protiv njihovih novinara. Pošto ja ne pratim sve, šta se dešava, šta, kojim preti? Navodno, predstavnici vlasti im preti, zato što govori zapravo kako oni izmeštavaju i o vama. A mislite onaj spot što su pustili, gde su citirali njihove reči o meni? A kakva je to pretnja nekome ako puštate ono što oni govore? Niko im ništa ružno nije rekao, tako? A šta je to pretnja? Oni se stide svojih reči. Ili valjda nije u redu da ih, ili u redu da samo oni izgovaraju te reči, a nije u redu da mi ponavljamo šta su oni o nama rekli. To neko opšte ludilo zavladalo u svetu. To postoje što su o vama rekli. To je sve cece muva ujela, svi poludali, majke mi moje, to je tako i ovde, tako i svuda. Hoćemo mir, ali da nikad mir ne dođe. Ali da pobede naši. Ako naši ne mogu da pobede, tim gore po mir. Hoćemo demokratiju, ali da ne čujemo ove druge šta misle. E, hoćemo da kažemo sve najgore Vučiću, ali nemoj slučajno ti Vučiću da si ponovio to što smo mi rekli o tebi. Jer ako ponoviš to što smo mi rekli o tebi, onda ti vodiš hajku protiv nas. Poslije, ako dozvolite, Goran Vesić je navodno bio bolji student od vas na promovu. Verovatno i jeste, ne znam. Je bio odličan student. Jedno što sam vidio da uvek laže u broju godina, oni ne znaju da sam išao u vojsku godinu dana. Ne bih da pričam i o drugim stvarima. Tako to, znači, to onako ofrlje. Ali Vesić je bio super student, to je snaga SNS-a. Ja volim to kad se ljudi pohvale, ne kažu svi uvek sve istinito, ali nije mnogo ni važno. Ja sam srećan zbog toga. I odmah da vam otkrijem. Ma ja sam, bre, kupio diplomu. Nisam ni studirao. Nisam ni video. Ja sam pravni fakultet na razglednici video, koji oni. Najgori sam bio. Ako ne postoji ni jedna stvar gde vam kažu da sa 9,57 nisam ni znao da mi je toliki procen, ali to je valjda bilo na prvoj godini, nije ni bitno. Da je to mali prosek ili nije dovoljno dobar ili ne znam šta. Imam, okej. Slab prosek, šta da radim. I sad imam nešto 9,75, ne mogu da dobijam desetke kad ne idem na vežbe, kolokvijum i ostalo čuda. Ne smiju, nemaju ljudi pravo po broju bodova da mi daju desetke na ovom drugom fakultetu. A ja sam srećan, zato je Vesić u SNS-u. Zato je napustio ove loše i došao kod boljih. Ja vam kažem, tužna je to priča kad se trudite da pokažete, kad polazite od sebe, pa mislite da ćete nešto nekome da pokažete i onda vam to ne ide. Nisam nikada ništa krio i nikada ništa nisam lagao. A samo da ih podsjetim, znate, kad upišete fakultet 88. onda idete godinu dana u vojsku, od septembra do septembra. Mene nisu puštali ranije, svi godinu dana sam bio u vojsci. Nisam ja imao na nagradna, nisam baš bio neki, bežao sam iz vojske pa ovako pa onako, cirkus pravio i tako. Šta da radite, tako to ide. A što se ovoga tiče, samo još jedna stvar, veliki i važan dan je za nas i petak. Ugostit ćemo važne ljude, razgovarati o budućnosti Srbije, gledati kako se sačuvamo, da budemo jedna od 3-4 zemlje sa najvišom stopom rasta ove godine u Evropi. Da nije bilo lošije izvedenog remonta rafinerije, da nije bilo sporog izvođenja remonta na Bajinoj Bašti, posebno ispadanje iz sistema naših A1, A2 u Tentu, sporije kopanja u Kolubari nego u Kostolcu i tako dalje. Imali bismo mi i dalje tu stopu rasta, ovako će da bude nešto oko 4 i nešto na kraju godine, ali svejedno bit će, verujemo, prva 3 ili 4 u Evropi. Što je suština onoga što nam donosi, kako bih vam rekao, priliku da povećavamo plate i penzije, da se borimo za narod. Tako da, sad odo da buljim u telefon i da navijam za naše protiv Amerike. Ajde, zdravo, vidimo.